trudim se da stalno to menjam da mozak ne bi ušao u rutinu ponovo. Ja znamo što mozak radi, rutina pravi automatizam. I onda ako čovjek svaki dan meditira u svom krevetu, istu meditaciju, na isti način, mozak od toga napravi automatizam i on nema od toga korist, nema benefit. Znači stalno treba menjati. Znači kažeš da imaš rutine koje stalno menjaš da ne bi postale rutine. Da. Tako da ako želite centre da budu u balansu, u nivelaciji, da budu postavljeni, sebe posmatrajte i radite stvari za više dobro. Čovjek ako želi da bude efikasnija verzija sebe, sve što treba da radi je stvarno da prati svoje srce. Sa mnom je danas Srđan Zirović. Srki, dobrodošao. Bolje te našao. Ja želim samo da pre nego što uđemo u naše razgovore koji mogu da traju, pa jel ima uopšte ta neka jedinica vremenska koja bi odredila to, da vas pozovem sve, ukoliko ste prvi put na kanalu, na YouTube-u ili na nekoj podcast aplikaciji, da nas zapratite. Najbolji način da nas podržite je zapravo da kliknete follow, subscribe ili da se prijavite na kanal. Drugi najbolji način su jednokratne PayPal donacije koje postoje u opisu ovog profila i naravno možete nas podržati i na Patreonu. Ono što je zanimljivo jeste da jedan od naših razgovora koji nije objavljen nigde drugde je upravo na Patreonu koji možete pogledati, negdje oko sat i po smo pričali o raznim temama. Taj zapravo razgovor nije imao kao ok, to je to naslov, kao neki radni naslov smo morali da damo, ali jako, jako koristan i u etapama konkretan. Dakle, pričali smo o jednoj stvari, pa smo prešli na drugu, pa na treću, pa na četvrtu i to je nešto što sam ja preslušao i bio sam kao wow. Ovo je stvarno, sjećaš se kad smo pričali kao, ovo ne može tek tako da se, da li da ga isečemo, da li da ga ne, jer kao prosto, znaš. Danas pričamo o temi za koju sam ti ja, pa u posljednjih nekoliko nedelja, svaki put kad smo se čuli, rekli, ja čekam da pričamo o ovome, jer ti si neko ko mnogo priča o rutinama. I meni se dopada tvoja ideja da jednom malom promjenom zapravo na dugoročno možemo da promenimo naš život. I u tom razgovoru si čak i rekao da ako se svaki dan menjamo za 1%, za godinu dana ćemo biti 365% bolji. Tri puta bolji. I za mene je to bilo kao, čekaj, stani. Svi obećavaju velike promjene. Svi obećavaju, uradi ovo i ceo tvoj život će se promeniti. Ti kažeš, uradi ovu malu stvar. Uradi ovu jednu malu promjenu. I polako posmatraj kako će tvoj život da se menja? Pre svega hvala na pozivu još jednom. I uvek. Da. Ja mislim da jeste, da je suština stvari čovjeka da pravi promjenu konstantno, mali korak i da ga radi dugoročno. Jer ako napravimo velike korake, često možemo da izgubimo, ne znam, motivaciju. Motivacija, pričali smo o svojoj oscilaciji i tri dana nešto radimo, pa peti dan više nemamo snagu to da radimo. I mislim da ako svaki dan odlučimo da pijemo po, ne znam, četvrtinu šolja čaja, a nismo nikada pili čaj, ako radimo to 6 mjeseci, mi ćemo biti osoba koja pije čaj, generalno. Nakon toga možemo zavalimo taj čaj pa da ga pijemo malo više. Tako i sa svim, tako i ako hoćete zdravo se hranite, bitno je da svaki dan uzmete i da, ne znam, nešto zeleno pojedete. I ako svaki dan dugoročno jedemo nešto zeleno, nakon 6 mjeseci bit ćemo osoba koja jede, koja se zdravo hrani. Znamo da hrana što je tamnije zelene boje, da je zdravije za nas. Ako vežbamo, ako svaki dan vežbamo po 5 minuta, nakon 6 mjeseci bit ćemo osoba koja vežba. I vežbamo bar malo. Ako vežbamo danas 3 sata, pa nas nema 20 dana, ne dešava se ništa. Tako da, sitni mali koraci u stvari prave najveću razliku dugoročno. Ali, znaš, ti, ono što ti rekao u uvodu, meni je to bilo zanimljivo jer kao niko ne priča o tome, bar ja nisam došao, a toliko sam i čitao i toliko sam istraživao, niko mi nije pričao na taj način da kao mi deluje stvarno, ej, ja to mogu da uradim. Znaš, i sa Nemanjom Milovićem, recimo, kada sam pričao prvi put, on je rekao isto kao treneri, recimo fitness treneri, oni tako žele da izgledaju kao da on moraš da treneš, moraš cijel život da posjeti. I ljudi odustaju zato što vide kao, ovako ne mogu da funkcionišem. Da. Znaš, da. Zapravo ta razlika, meni se to u tvom radu i u priči koju, i u idejama koje širiš, zapravo me privuklo kao, zato što mi prvi put djelovalo, pa ovo može svako, znaš, ovo mogu i ja da uradim. Nisam se više osjetio kao kad ti kažem usamljeno. A pritom ja nisam neko ko se sada lako će da odustane ili tako nešto, ti znaš tu priču. Ali kao, znaš,
On mi delovalo prirodno, da tako treba. Danas pričamo, ja nisam našao na srpskom, osim biohacking, to ćemo da pretvorimo tako. Zapravo, ja ću da sad kao neko kaže moju definiciju, pa ćeš ti da kažeš. Kako možemo da pomognemo sebi na pravi način i svom telu da bismo funkcionisali? Nešto što je poruka u stvari tvog rada koja je kod mene odzvanja najviše, a to je da nije dovoljno samo da imaš cilj, nije dovoljno samo da znaš šta želiš i da ideš kao da si uporan da sad ću ja to uraditi i tako dalje. Nije potrebno samo da imaš stav, već je potrebno da obratiš pažnju i na to šta se dešava u tvom telu, šta ti tvoje telo govori, jer telo je savršen instrument i šalje nam poruke, o tome ćemo pričati. Potrebno je da imaš kao sveobuhvatniju sliku i zato danas želim da pričam zapravo koje ti rutine imaš, koje stvari si zapravo. Ono što sam ti rekao kad si mi rekao kao rutine, ja sam rekao, čekaj, šta sam htio ti kažem. Kada pričam sa tobom, to ono što sam ti sinoć rekao kad smo pričali, kada pričam sa tobom, ja volim zato što mi ti pričaš stvari koje si ti isprobao. Ti mi ne pričaš stvari koje si pročitao. Ti mi ne pričaš stvari koje si čuo. Ti mi ne pričaš stvari koje misliš da su okej. Ti pričaš, ej, Ivo, ja sam uradio to i to i imao sam taj i taj rezultat. I ja sam zato srećan što ćemo danas podijeliti zapravo sa ljudima šta su stvari koje radi jedan čovek na Balkanu kod nas, koji ima uspešnu priču, koji pomaže ljudima, koji širi kvalitetne, konstruktivne, fenomenalne ideje. Pozornica je tvoja. Hvala. Biohacking pre svega. Ja imam dosta prijatelja iz Evrope i sveta koji se nazivaju biohakerima. Mi razmenjujemo stalne informacije i pričamo o tome. Ja im stalno govorim da se meni taj naziv ne dopada. Hakovanje samo po sebi je neki nasilni čin, koliko ja vidim, ulaska u neku mašinu ili tako. Kompjuterski, mislim, termin dolazi iz te sfere društva i nauke, kako god da nazovemo. Ja bih biohacking nazvao pametnim korišćenjem informacija u službi tela. Ništa više. Jednostavno, to je možda najprirodnije, najlakše. Jer danas živimo u vreme informacija koje su na sve moguće strane. Ne znamo ni šta je dobra, ni koja je dobra informacija. Mi ne znamo, ali znamo da možemo da proverimo. Ako neko kaže, vidi, ustani u 5 ujutru, da ti je neko rekao to pre 300 godina, ti ne bih znao, a ustaću, zato što mi to neko kaže. Danas ukucaš na internetu, ustajem u 5 ujutru, benefiti ili loše stvari. Dakle, danas imamo pristup svim mogućim informacijama. I biohacking upravo to dozvoljava, to jest pametno korištenje informacija. Da uzmemo sve informacije i koristimo ih u službi našeg tela. Zašto je to dobro? Pa, kada čovjek radi neku promjenu na sebi, kad hoće da neko stanje poboljša, mi uglavnom krećemo ka nekom mentalnom radu, hoćemo da se unapredimo, hoćemo, idemo, posećemo i idemo u klasičnu medicinu i tako dalje. Međutim, danas i klasična medicina također napreduje. Izuzetno napreduje, što ćemo vidjeti kasnije u nekim pričama koje možda sad njih dotaknemo. Tako što sve više razume da je čovjekovo telo komplikuo mehanizam. Ne razume ga niko. Mi imamo specijaliste klasične medicine koji su za, ne znam, za stomak, za srce, za mozak, za razne stvari i koji se bave njihovom temom. I imamo također i ove koji pokušavaju da uklope sve u celinu, ali njih više nazivamo alternativcima. Koji opet sa druge strane imaju probleme. Evo, iz tvoje bliske priče, alternativa nije mogla pomogne, nego je pomogla klasična medicina u istom trenutku. Tako da, biohacking je pametno korištenje informacije i pokušavamo da objedinimo sve što znamo da bismo omogućili sami sebi da unapredimo neko svoje stanje dok se skroz one promeni. Da li neko traži zdravlje, da li neko traži smisao života, biohacking to sve može da omogući. Eto, na taj način možemo da ga nazovemo. Sad kad si rekao da je telo komplikovan mehanizam, pre neki dan sam čitao odakle u stvari kreće ideja da kako je u stvari medicina uzimala od nauke, od tehnologije i kao srce, mašina koja pumpa krv, kao ne znam neka mašina tamo. I onda su kad su doktori stigli do mozga, pošto nisu mogli da mu priđu, oni su rekli ok, mozak je kompletan, to je to. Ako se, ne znam, desi jedna strana mozga, da li ti poznato pričam? Mislim da Nije poznato, ali pričaj, okay. Zanimljivo je. I kaže u fazonu kao, ok, ako je leva strana mozga zadužena za desnu stranu tela, ukoliko se ostrani leva strana, ti nemaš desnu stranu tela. Međutim, naučnik, knjiga se zove Prilagodljivi mozak. Mm-hmm. Fenomenalna knjiga, mislim da će tebi da bude jako interesantna.
Naučnik Birtrita, tako nešto. Mm-hmm. Možda sam izmislio, ostavit ću link ispod. On je došao do ideje da zapravo mozak, ako mu ostaneš levu stranu neke delove, desna strana će naučiti vremenom ukoliko je posvetiš pažnju i rad i sada različite neki uslovi. I on je došao do tih nekih saznanja da mi ne vidimo očima, da vidimo mozgom, zato što je, ne znam, postavio neke razne aparate. To je 1960-a, na primjer, 70-a, znači mnogo pre, sad je 50 godina razlike, veliki, veliki period. Ali mi je jako zanimljivo tvoje poimanje mozga i šta zapravo ti misliš kada je u pitanju naš um danas i poveznica sa biohackingom, kako on to sve spaja? Pa ta ideja koju si ispričao... Neuroplastičnost, ili tako? Da, sam... ne znam za doktora i za knjigu, ne znam. Sistem je jasan i to je to, u stvari neuroplastičnost radi, taj čitav sistem. Ali ono što je interesantno jeste, ja dugo radim sa čulima i moja radionica koju ljudima držim vezana za čula. I istina je da mozak mora sve signale da interpretira od strane naših čula. Jedino što ne mora da interpretira, to je to su olfaktorne vezikule, to je da je miris, čulo mirisa kad udahnemo, to je deo mozga u stvari. Zato kažu da je čulo mirisa da je to primarno čulo. Čekaj, izvinim se, aj sad ponovi ovo, nisam znao. Pa čulo mirisa, čulo vida, mi smo u stvari slepi u toku dana 2 sata. Jer ti kad pogledaš sebe u gledalo, ti ne možeš da vidiš taj tu tranziciju između tog fovalnog vida i perifernog. To jest ne možeš da vidiš tranziciju između kad gledaš centralno i kad gledaš skroz na kraju. Ti ćeš vidjeti, evo uzmijem gledalo, možda provjeriš i pogledaš ovako sebe, pogledaj se i probaj da vidiš kako pomeraš oči. Nećeš vidjeti. Ti ćeš vidjeti centar i kad završiš tu tranziciju. Tako da mozak pokušava da uzme sve kao piksele, složi ih i on u ovoj tranziciji on je u stvari slep, praktično. To jest, mi ne vidimo ništa. To je, ima dobra teorija sa ninjama. Ninje su u stvari čitava ideja čula, ja sam se zaljubio tu čitavu tamo istok njihovu teoriju vezano za čula i ninja su stvari vladali ljudskim čulima. I znali su da pojede kakva je postavka ušiju. Mi bolje čujemo u ovom području. Ne čujemo toliko dobro pozadi, ili tako. Čula mirisa, kada vidiš lava kako sedi u savani, ona trava mu je iznad lave i on samo po mirisu zna da li dolazi antilopa, kojom brzinom dolazi, mi pretpostavljamo da on to zna. Ali ja imam imam psa, moj pas ode na terasu, on kao da je video novi svet, on ukopa se i samo pokušava da pravi mirise. To su te olfaktorne vezikule, to jest koje su protuženi deo mozga. Žene imaju mnogo bolje čulo mirisa od muškaraca, zbog povezanosti sa detetom. I to je onako isto značaj, muškarci nemaju to, ali taj odnos majke i deteta, kažu da mali vučići, ili tako štenci vuka, da već pošto su slepi budu u početku, ali da posle sat vremena već znaju da prepoznaju miris majke odnosno na 100 različitih, ne znam, ženki koje mogu da im daju mlijeko ili da ih nahrane. Tako da ljudska čula su stvarno interesantne i način na koji ja volim da pristupim mozgu jeste definisanje čula. Znamo da kad otvaramo periferna čula, mi ulazimo u parasimpatički nervni sistem, sistem koji je tako vari i odmaraj se. To ne znači da je parasimpatički, da se simpatički gasi. Pošto ja stalno ljudima govorim, imate simpatički i parasimpatički. Simpatički, iako mu je naziv simpatični, on nije toliko simpatičan. On nam daje tu taj fight or flight mode, to jest da bori se ili beži. Ali oni kod nas u telu mogu i simpatički i parasimpatički, u istom trenutku mogu da se podignu. Tako ne znači da ako jedan se podigne, drugi se spušta. To nije nužno. Oni mogu da idu jedan i drugi gore i dole. I negde čovjek pre toliko stotina godina je znao da kada otvaramo neke perifera delove naših čula, da mi ulazimo u parasimpatički sistem i ulazimo u alfa moždane talase. Pričali smo njima prošli put šta znači i šta rade u stvari. Tako da, kako je to čovjek mogao tada zna? To je onako dobro pitanje. Biohacking, koristimo taj naziv, ajde ja ću tako da ga nazovem zbog manjeg izbora reči nego što naš jezik bi omogućio sa ovom mojom definicijom koja je možda štura. On bukvalno povezuje modernu nauku, znanja predaka i neke ideje koje čovjek ima. To je prosto. Da, sad ne ulazimo u to otkud ti u tom, mi smo već pričali u prethodnim razgovorima, šta te zainteresovalo, kako si krenuo i tako dalje. Kaži mi,
za nekog ko sad gleda sa strane, i mislim, mene to isto zanima, kako, šta je prvi korak kada hoću da pomognem sebi i želim zapravo da istražujem? Na način, stvari, kao kroz biohacking, ajde tako kažem, ni meni sad izraz kao malo, manje više, da. Sad sam te, ono, znaš, pratim te, ovaj, šta je prvi korak, ili hoćeš da pričamo o tvojim rutinama, pa onda da kažemo za nekog ko gleda, šta misliš da je bolji put? Ja s ljudima pričam i kažu, blago tebi, ti znaš sve, ti si sigurno, ti, kad s tobom pričam, osjećam se da sam zdravi. Utrio sam istina. Ja kažem, ja sam jurio svoje zdravlje, kad sam počeo se osjećam dobro i bolje, ja sam prestao da radim to. Ja nisam toliko, nisam taj tip koji je opsednut sa dugovečnošću i tim stvarima. Ja sam, kad sam to video, to funkcioniše, onda sam počeo da istražujem neke druge stvari. To jest, ako hoću da vidim kako funkcioniše, ne znam, toplota, moje telo, ja testiram sebe. Ako hoću da vidim kako funkcioniše neka druga stvar, ja testiram na sebi. Ja mnogo toga na sebi pokušavam, što nemojte raditi to svi. To je ključno. Također moram kažem da savete koje danas nisu savjeti, ja nisam MD, to jest nisam medicinski doktor, i savjete koje ću ja ljudima da kažem, neka ih ne usvajaju, neka provere, neka se konsultuju sa svojim lekarom specijalistom ako hoće nešto od ovoga da probaju. To je jako značajno za njih. Zato što napraviti svoje rutine je možda najidealnija stvar. I ja imam, ajde moram, pre nego što počnem, moram da se zahvalim ljudima, pošto ja nisam ni, ne bavim se ni genetikom, genetika nije moje formalno obrazovanje, ja sam krenuo skoro sad u psihologiju, neku drugu stranu, iako dolazim iz moje, što kaže, prošlosti je sportske performanse, i to je nešto što sam radio dugi niz godina, ali istražujem nekoliko godina epigenetiku, psihoneuroimunologiju, i sve kursove koji su postoji, ja sam završavao. Negde nije bilo moguće da se formalno obrazujem na taj način, ali sam stekao jako puno prijatelja koji se bavi upravo tom temom. Ja sam poželio da imam svoj mikroskop i svoju mini laboratoriju, i grupa ljudi koji prolaze moje radionice imaju, to je prva grupa koja je napravila, mi smo za moj rođendan su mi obezbedili kurs, jedan protiv jedna žena, mislim da je molekularni biolog tamo, omogućili su mi kurs da učim da radim na mikroskopu. Tako da im zahvaljujem ovom prilikom još jednom, meni mnogo znači, evo sad me čeka taj čitav kurs, ljudi su tamo sjajni, i htio sam da imam, da stalno ne zovem ljude, molim te, proveri mi to, proveri mi ovo, hoću da se osposobim da mogu sam da pravim svoje istraživanje, svoje testiranje. Tako i sve drugo što radim, ja testiram na sebi, ali ljudi kad započinju, treba da započnu sa rutinama, osnovnim, malim nekim stvarima. Ja mogu da kažem moje rutine, koje se smenjuju se, zavisi šta hoću da testiram. Ako testiram, ja spomenuo sam utjecaj toplote, eto možemo o tome da kažemo neku reč, sauna kako deluje na naše telo, ja moram da se bavim samo s tim. Hoću da vidim kako sauna utiče na moje telo, ako se ja ponašam kao svaki regularan čovjek koji ne ustaje u 4, nego ustaje u 6 možda, ustaje u 5.30, koji ne meditira, koji radi neke druge stvari. Onda ja sebe ugasim malo od meditacije da bi mogao to da istestiram na pravi način. To nije dobro uvijek za mene. Ja znam, nekoliko puta sam vidio stvari da nije tek tako, ali neki biohakeri teže dugovečnosti pa zbog toga sve rade, drugi su radoznali kao možda ja, koji hoće da bude radozno, i ne samo to, nego hoću da budem omogućiti i pomognem ljudima, da znaju što je dobro. Ja ustajem od 4 do 5, to mi je neko buđenje. Nekad se naspavam do 6, zavisi kako kad. Prva stvar ujutru koju radim jeste da se umivam hladnom vodom. Umivanje stimulacije nervusa vagusa, koja je na hladnoću je idealna. Kada sam imao inflamacije, tada sam koristio i neke zvukove različite za određene sisteme u telu, to se čuva i sigurno ima mam i tako dalje, rade različite, samo zato što također kad stimulišemo naš laring, također ima povezano sa nervusom vagusom, i onda opet možemo da ga stimulišemo. Nakon toga meditiram, onda se molim, nakon kad završim to, imam neke vežbe koje radim, sitne, neke disanje, ne radim uvijek, neka disa, neka za kukove, pa onda uzem pa učim, sad učim hebrejski sad recimo, pošto sam vidio da su reči dosta limitirane. Što ja često, ja se bavim sa tim centrima ljudskim, moji su mi ako interesovanje, nevjerovatno. Video sam da mi nedostaje reči za centre, to jest na našem jeziku imamo za ljubav jednu reč, a ne znam, na hebrejskom postoji 5 reči za ljubav. Ja ih ne znam, tek sam počeo da učim i znam osnovne stvari, ali negde ako budem to radio dugoročno i konstantno, nakon godinu dana bih mogao stvarno da pričam hebrejski. Ako neko zna nekog dobrog profesora hebrejskog, nek se javi, to bi pa možda jednog dana intervju radimo na hebrejskom, nikad ne znaš. Nikad ne znaš, da, šta može se desiti. Koliko ti traju meditacije, izvim se što te prekidam? Meditacije,
Zavisi, ne želim da budem rob meditacije. Svi znaju da je meditacija dobra stvar, ali malo ko radi to. Zato što je teško. Ja nekad meditiram 30 minuta, nekad sat i po vremena, nekad 2 sata, nekad... Zavisi, stvarno zavisi. Neću da, trudim se da stalno to menjam da mozak ne bi ušao u rutinu ponovo. Ja znamo šta mozak radi, rutina pravi automatizam. I onda ako čovjek svaki dan meditira u svom krevetu, istu meditaciju, na isti način, mozak od toga napravi automatizam i on nema od toga korist, nema benefit. Znači stalno treba menjati. Znači kažeš da imaš rutine koje stalno menjaš da ne bi postale rutine. Da. Zato što ako svaki dan uzijemo u šolju, pričali smo prošli put o tome, čaja, ja neću da koristim više ni malo energije mentalne da taj zadatak ispunim. Zato što je mozak napravio automatizam u tome radnje. Ali ako nešto drugo radi, mozak se pomoći. A pogledaj knjiga, ta, ajde pročitaj knjigu i daj mi šta piše u knjizi. Ne znam, mozak sam mora se potruditi da vidi šta se dešavalo, da objasni neki tekst koji nikada nije prečuo i naučio. Tako da ja pokušavam stalno da menjam svoje rutine. To smo pričali u razgovoru koji je na Patreonu. Koji, ja mislim da je to taj razgovor, jeste. Čini mi se da smo tu pričali. Jer napraviti rutine je lako. Svi kažu ustani u 5. Čitao knjigu Robin Sharma, ustani u 5. Nisam čitao knjigu, ali stvarno je dobro ustati u 5. Zato što imaš više vremena. Meni se probude svi, moja supruga ustaje također ranije, ali deca se probude malo kasnije i kad ustanu više, ja nemam vremena za sebe. Sad počinje, to je, počinje džumbus kao kod svih ljudi u kući. Onda tih 2-3 sata je stvarno dobro da ostajem sam za sebe. Nakon toga koristim neku svetlosnu terapiju. To je neki Joy Light se zove, to su svetlo u rasponu od 660 do 680 nanometara koji kada uđu, kada stimulišeš svoju kožu sa njima, to je kada ih tvoja koža apsorbuje, ta energija se pretvori, to je pretvara se u ćelijsku energiju i ta ćelijska energija u istom trenutku pravi metaboličke promjene, kao stvaranje kapilara, produkcija kolagena, ima onako dobro, dosta dobre efekte na imunni sistem, na upale zglobova i to je neki panel koji se sakači na vrate i skinete se, opet ovo, nema veze, skinete se goli i sunčite se. Neko ko ima problem sa spermatozoidima može da sunča također svoje genitalije. Tako da, jedna sjajna stvarčica koju sam ja uveo. Nakon toga se tuširam. Tuširanje je topla, hladna voda, smenjujem to konstantno. Kad završim to sve, onda počinje moj radni dan u stvari. Zavisi da li imam konsultacije, da li imam treninge, da li imam radionicu, da li pripremam neki materijal, da li imam neko istraživanje koje treba da radim, tako da mi je to radni dan. U toku dana obavezno ostavim vreme za saunu. I sauna je stvarno dobra za ljude. Ima istraživanje koje je jasno, koje pokazuje ljudima da ako provodiš 2-3 dana nedeljno u sauni, imaš 30% manje šanse da oboliš od generalnih bolesti. Ako provodiš od 5-7 puta nedeljno u sauni, ta šansa se povećava na 40% u odnosu na ljude koji idu jednom u saunu nedeljno. Šta radi sauna? Sauna u stvari, mogu da kažemo samo da ne idemo s teme, da to ću kažem. Sauna u stvari ima i efekt sličan kao trening. To ljudi mnogi ne znaju. I mnogo istraživanja ima vezano saunu. Kad uđeš u saunu, u stvari ti potižeš svoju telesnu temperaturu. Ona se podine. Onda kada se podine, 70% tvoje krvi biva redistribuirano iz organa u tvoju kožu. Da bi se omogućilo lakše znojenje. Znojimo se lakše. Znamo da se teški metali lakše izbacuju putem znoja nego putem urina. To je također evidentno. Kada si u toj sauni, ja koristim saunu od 80 Celzijusa, to je 80 stepeni. Koristim zato što ima najviše studija vezanje za tu temperaturu. I tada je srčana frekvencija bude do 150 otkuca. Kao i na nekom umjerenom vežbanju. Podigne se malo krvni pritisak i podiže se srčana variabilnost. Ne podiže se momentalno, nego tek kasnije. Znamo što je srčana variabilnost viša, da smo otporni na viruse, na bakterije, da je sistem onako jači, da je snažni. Kad se iz saune izađe u tom trenutku, puls pada ispod bazne, to je početne granice, krvni pritisak pada, a srčana variabilnost skače. Ne samo to, nego je ta sauna bitna zato što aktivira, zovu se, mislim to u našem jeziku, toplotni šok proteini. Oni imaju funkciju da održavaju trodimenzionalnu strukturu proteina u samoj ćeliji, što je jako bitno za naše telo. Nema raspadanja koje se dešava na dnevnom nivou. I on ima mnogo benefita za imunni sistem, za ćelije ubice takozvane i tako dalje. Ali ako čovjek može da ode, kažu da idemo u hladnu vodu pod saune. Ja ne idem, recimo. Zato što najviše studija ima vezano samo za saunu. Hladna voda nema toliko
studija da smanjuje inflamaciju, neke druge stvari, više ima neke drugačije efekte, ali ne volim njega pričati zato što nema mnogo dokaza naučnih. Već se sve svodi na neki rad na disanju nakon svega toga, što možda bude dosta, dosta prisutno. Wim Hof, on je testiran i vidjeli su da u stvari ima više tog smeđeg sala u telu, to jest da se nalazi na specifičnim delovima, ali kad su njegovog brata blizanta testirali, vidjeli su da njegov brat ima isto to, to je genetika, znači bilo u pitanju. Tako da ja koristim onda, odjem u saunu jednom, radim tri put nedeljno, danas mi je upravo dan za saunu kad ću otići i tamo budem 20 minuta, to je neko moje vreme, predlažem, ne predlažem ništa, neka uđu 5 minuta ako hoće, to jest ako je to dobro za njih, ako imaju kardiovaskularne probleme, možda bude komplikovano, dakle treba se konsultuju sa lekarem specijalistom na koji može kaže slobodno idite 5 minuta, 10 minuta, 15, 20, 25, meni bude previše nekad više od 25 minuta, ali mojih je optimalnih 20 minuta i to je to. Malo tamo odsedim, bez uređaja, bez telefona, bez ičega. Bez telefona ideš u saunu. Odsedim, malo se opustim, malo možda čitam neku knjigu, to je nekih mojih 2 sata. Idem u, mogu da kažem da idem, zato što, dobro neću kažem da idem, zato što nema niko nikada. Da ne bi se napravila gužva. Da, bolje ne kažem. Pametno, gde pametno. Idem, da. I kada dolazi noć, onda, ako radim kući ceo dan, imam na sredine sobe jedan trebar, to je teg, to jest šipka sa tegovima, da podinem u toku dana, podinem tu šipku nekoliko puta, čisto da bih stimulisao moj sistem na pravi način. Malo pre smo spominjali Tim Ferrisa, i on isto radi, mislim da radi deadlifting ili tako deadlift, nešto. Deadlift, može deadlift, da. U toku da, on, njegov trening traje 5-6 minuta otprilike, on podigne to 5 puta i to mu je trening i on kaže da to stimuliše celo telo. Da, jeste, jeste. Više puta u toku dana se radi. Ima smisla ako pogledamo sa stanovišta evolucije, zato što čovjek nekada, ja volim da sve, čak i čitava ideja, ajde prvo da kažem ovo, zato što čovjek nekada nije po cijelom sedeo, nego je kopao i imao neki velik kamen, mora da ga podigne. U toku dana je više napredao svoj centralni nervni sistem, to jest imao je aktivaciju sile, to jest morao da podigne nešto teško, ali je radio dugoročno, izdržljivo i također imao je razne aktivacije. Ako sedimo ovako ceo dan, u ovoj fotelji, imat ću probleme evidentno s mojim leđima. Onda knjiga se zove Move Your DNA, sjajna knjiga koja ljudima govori u stvari kako da dok sede šta treba da rade sa stopalima, sa čitavim telom, da se kreću, da budu aktivni. Jako interesantno, jako dobro, ljudi mogu to da pročitaju. Ne znam autorka je u pitanju, ne znam kako se zove, ali daje dobre ideje, daje dobre instrukcije. Tako da dolazi večer, kad dođe večer onda obično mi obrok posljednji bude oko 7 sati. To mi je onako kada... To sam mi rekao sinoć da mi prija, jer sam posljednjih nekoliko dana jeo sve do 7. I sinoć sam prvi put jeo koliko je bilo 8:30 otprilike. I osjetio sam da ne mogu da zaspim tek tako. I da mi nije prijelo. I rekao sam baš kao, do 6-7 planiram sada da vidim. Jer mi je to stvarno napravilo veliku razliku posljednjih 10 dana. Za spavanje. Kako ne, ima dosta, ja merim moj san sa aura prstenom, onda znam u stvari šta sam jeo, pojeo, koristio sam i monitor glukoze također da vidim kad nešto pojedem u toku dana, kako skače. Hajde da pričamo malo o tim uređajima, to mi je jako zanimljivo. Ja sam čitao knjigu pre recimo godinu i pol dana, ne mogu da se setim sad naziva, tablet nije tu, nije, nema veze. Pošto sam u PDF-u, fenomenalna stvar da je čovjek zapravo pričao o tim nekim gadgetima koje on koristi, pa ne znam, neko delo koje obuče, koje mu stimuliše nervni sistem, pa tako dajte. Sam da znam, wow, kao, ovo je u svetu, kao da će nekad kod nas. I onda smo mi, možda mjesec dva si mi to rekao prvi put, da koristiš i taj prsten i to. Šta sve koristiš? Ne bih ljude da opteretim sa tim da misle da je sad to neki sveti gral. To nije sveti gral. Zato što ako poznajemo ljudi koji se bave epigenetikom, znaju da na nivou ekspresije gena, prvi korak je transkripcija koja ima svoje tri faze, tako, inicijacija, logancija i terminacija, da mi možemo u stvari da vidimo da telo može se promeni i bez spoljnih uticaja. To jest, geni mogu se promene, to jest, možemo da imamo drugačiju ekspresiju gena, ne se gen, nego drugačija ekspresija gena može da bude. Gadgeti su dobri da nam pomogu da poverujemo da je bolje. Ako smo u stanju da se sa njima ne identifikujemo.
ako nas neki gadget recimo koristimo stimulaciju mišića i sad naš biceps je porastao i mi vidimo da je on porastao, međutim ne može da raste bez toga. Pa se sad sa tim gadgetom bez njega nismo više dobri. Opet stvaramo zavisnost od nečega. Mislim da čovjek treba da pravi zavisnost samo dve stvari, od sebe i od Boga. Možda je to onako bitna teorija koju hoću da kažem. Bilo šta god ljudi da veruju, da li su hrišćani, da li su u islamu, da li su hinduisti, koja god je njihova religija, treba da veruju u nešto, zato što verovanje ima nevjerojatno dobar efekt kad u stvari naše telo. Ima, pričali smo možda to, mislim, prošli put. U tom razgovoru, da, baš u Patreonu, baš dosta o religiji. Da, tako da ljudi onda mogu da vide tu stvari koliko religija, što u stvari religija. Verovanje šta radi našem telu. Ako verujete u bilo šta, to vam daje smisao. Ljudi kad nemaju smisla, onda tragaju za nekim stvarima i to i dovodi u probleme na kraju krajeva. Ali gadgeti, ja koristim Aura prsten. To je prsten ovako. Je li to taj prsten? Nije, ovo je moja burma. To je burma. Žena kaže, ne skidaj. Tu je. To je prsten koji ima Bluetooth. Radi putem Bluetootha. Možda malo nije popularno u toku noći biti izdržan, to je biti pod Bluetoothom, ali možete da znate u stvari koliko se oporavljate. On meri duboki san, to znači možda vidimo koliko smo bili u dubokom snu, koliko smo proveli vremena. Ako duboki san nije 2 sata, sa 45 minuta, sa 3, odnosno na Aura ring, to je Aura prsten, pričamo o njegovim nekim vrednostima, standardima koje je postavio, onda znamo da treba koristiti strategije kako da unapredimo taj duboki san. Neko koristi te cannabidiol, to je CBD ulje, neko koristi nešto drugo, ali CBD ulje je pokazalo sjajan efekt za duboki san. Ako uzmemo 3-4 kapi CBD ulja, duboki san će biti bolji, je li tako? THC je pokazao da utiče na latentno vreme spavanja. Međutim, ne treba vam THC, treba vam box disanje, koje ako radite pre spavanja, vi imate isto brže zaspite. Latentno vreme spavanja znači za koliko vam treba vremena da zaspimo. Ako zaspimo za 5 minuta, znači da smo išli da spavamo previše kasno, da smo bili preumorni. Idealno je od 12 do 15 minuta. Ako zaspimo u tom periodu, znači ok, ovo je super za moje telo. Aura prsten pokazuje REM fazu sna, ali on nije toliko precizan. Međutim, kao i svaka tehnologija, ona dugoročno meri greške. To znači on neće biti precizan kao, ja sam bio jedan profesor, gospodin Čenimis, koji je pričao o snu mnogo dublje nego što mi sad treba pričamo o tome. I on možda da potvrdi da on nije toliko precizan kao drugi uređaj. Ali ako se merimo mjesec dana svaki dan, mi ćemo znati ko smo u stvari mi. I vidjet ćemo, ako smo prvi 20 dana imali duboki san 32 minuta, promenili smo, ne jedemo više u 9 uveče, nego jedemo u 7 uveče, što znači da nećemo variti hranu u 1 ujutru, 2 ujutru, imat ćemo bolji duboki san. Mi vidimo, aha, skočio mi je san na sat 40, što je momentalan pomak. Dakle, tehnologija može da meri dugoročno konstantno greške. I ako verujemo to, imat ćemo neku našu grešku. U stvari, ako mi razumeš što ću kažem. Da. Koristim Omega Wave. To je jedan uređaj koji meri aktivnost centralnog nervog sistema putem tih omega talasa, takozvanih metaboličke procese i taj kardijak sistem. To je jedan uređaj koji kad se probudiš ujutru rano staviš, zakačiš neke 3 elektrode i oni ti pokazuju kako je tvoje dnevno stanje. To jest, da li danas možeš da radiš trening snage? Jer ako ti je nervni sistem na jako niskom funkcionisanju, tvoj trening sile i snage neće imati nekog efekta. Samo ga zamaraš još više. Imat ćeš više grešaka nego što imaš koristiti tvoje telo. Jer adaptacija je ključna. Čovjek treba koristiti tehnologiju i sve da vidi da se adaptira. Na saunu. Ako odeš u saunu, sad mnogi ljudi kažu bio sam u saunu prvi put, prehladio sam se. Mnogi se prehlade. Jer to stimuliše sistem na drugačiji način. Neko se istušira hladnom vodom, kaže prehladio sam se. Dakle, ako daješ male adaptacije konstantno i dugoročno, ti onda imaš u stvari, tvoje telo postaje otporno na druge stvari. Ljudi koji ne jedu gluten, ako imaju neko stanje, ako imaju neku bolest, dobro je izbaciti gluten na 6-8 mjeseci, dok se stanje ne popravi. Ali kasnije bilo bi suludo ga izbaciti skroz, iako je obrađeno veštački, iako je drugačiji gluten nego što je bio, znamo svi tu teoriju kako to ide, ali ako mi ne stvorimo otpornost na taj protein, mi imamo problem. Dakle, mora stvoriti otpornost. Onda ja pokušavam da jedem 15 dana bez glutena i jedan dan jedem sa glutenom sve. Zato što hoću da budem otporan, neću da budem krhki i da moje telo ne zna šta je šta. Kad su deca male, govorimo i svi, uzmite, jedite sa poda, radite razne. O tako, evo slobodno, zarazi se.
unesi u sebe razne bakterije, razne stvari, da postaneš otporniji. I to je telo koje niko ne može da razume na pravi način. Omega Wave i Aura Ring su moje kao... Moraš. Jel to ima da se kupi u Srbiji? Ne, nema. Ono što mi se dopada vezano za sve ove gadžete je zapravo ono o čemu smo pričali u prethodnim razgovorima, to je samo posmatranje i zapravo ti oni pomognu da, kao što si rekao sada, da te dugoročne probleme zapravo uočiš, jer možda neko nije ni svestan. Evo sada, ja recimo dok ti i ja nismo vodili razgovore, ja nikad nisam razmišljao ako promenim dijetu, da ja testiram sebe da vidim dijetu, po znacima navoda, kao da ne jedem do 9, do 7 na primjer, da prestanem da jedem, i nikad nisam razmišljao, čekaj, ja ću sada da probam nekoliko dana, da vidim kako se osjećam i da provalim ovo meni radi posao ili ovo meni ne radi posao. Me razumeš? Da, da. I zato mi se dopala cijela ideja o gadgetima, zato što je kao, ok, treba da iskoristimo tehnologiju, treba da iskoristimo to da nam pomogne da bolje upoznamo sebe. I cijela ideja o samoposmatranju koju si ti pričao u prethodnim razgovorima, mislim da se nikada nismo, kao da nismo pričali o tome, svaki put smo pričali zapravo, Ovo je dobar pomoćnik na tom putu, tako? Pa jeste, i kad čovjek pravi dijete, različite stvari i kad bira svoju suplementaciju, mora se da se testira neki način. Mora da je u laboratoriju, da izvodi krv, da vrati svoju genetiku, možda da pogleda u stvari šta treba da doda svom telu. Jer nije sad isto, sad svi čuju uzmi vitamin D, uzmi to, nije to isto. Jer postoji dve teorije same ishrane koje su meni, mislim dve teorije, postoji milijardu teorija, ali postoje neke dve ideje osnovne. Jedna je vezana za cirkadijalni ritam, to znači kad ustanemo ujutru bi bilo dobro da jedemo nešto, jer to utiče u stvari na naš san u toku dana i određeni benefit. Ima dosta istraživanja koja su dosta kontrolisana, pa pokazuju stvari. Ono što je meni približnije, meni bliže, to je druga teorija koja, pošto ja nikad ne doručkujem, recimo, koja je meni značajnija zato što kaže da od 4:30 do 5:30 ujutru, zavisnosti od tebe, mene, bilo koga, Emilije, zavisni kako je čije telo, aktiviraju se ti kontraregulatorni hormoni. To jest, oni prave taj jedan kao noradrenalin. Oni se aktiviraju maksimalno tako što aktiviraju simpatički nervni sistem. Kada je on aktivan, on ne samo da smo mi spremni za dan, da smo budni, nego jednostavno on stimuliše i jetru da pumpa glukozu. Dakle, mi imamo energiju koje možemo da radimo što hoćemo. I zato Amerikanci, dobra reč, to je breakfast kad kažu. Breaking fast. Fasting, kao razbijaš fasting. I ti fasting možeš da razbijaš ujutru u 7, 8, u 11, kada god hoćeš. I ja više volim kada je sistem duži nehranjenja, da bi moje telo izvuklo u stvari najviše od autofagije, takozvane, koju mi dobijamo. Ali ovo sad pričaš, izvini, a toliko ljudi je po znacima navoda navučeno na kafu i kao nemam energiju kad ustanem dok ne popijem kafu, a zapravo naše telo nam stvara energiju. Mislim, gde se to... Pa da. Pa kafa ima slične receptore kao adenin, to jest govori nam u stvari da smo spremni da spavamo. Kafa ima slična je molekul taj, pa kad zauzima mesto na receptoru koje je isto, onda umjesto da se osjećamo da nam se spava, mi se osjećamo da smo budni, da smo onako, to je veštački, kako veštački se stimulišemo. Za neke ljude to možda bude značajno, kafa možda bude također terapeutsko dejstvo za neke stvari, ali generalno nije dobra. Telo je stvarno nevjerovatno, zato što ako pogledamo malo logičnije, mi unesemo hranu određenu, kad hranu unesemo, ako sad ništa ne unosimo u narednih 20 sati, telo bi trebalo da se gasi. Međutim, naš sistem radi drugačije. On samo još više pumpa energije, to je glukoze, razbija i proteine na kraju krajeva, i da bi mi imali energiju. U tom trenutku se ne dešava efekat koji su ljudi mislili da se hormoni prave, to je da se potiskuju, možda je lepša reč. Već hormon rasta, tada raste. Teorija na 40-dnevnom postu, gde je pokazano da hormon rasta dostiže ogromne granice u tom čitavom efektu same autofagije, to jest posta, što zavisi opet od osobe do osobe koliko ide. Tako da ja sa tačke posmatranja evolucije, čovjek se probudio ujutru, ima energiju, mora pronaći hranu. On nema energiju sad, nema frižidera otvoriti, uzmem meso, paštetu, avokado, šta god ljudi da jedu, nego on mora da traži hranu. Nekada čovjek nije bio u stanju da jede 2-3 dana.
sve okej, okay, jeste, da, dobro. Da, priči, priči. Nekada čovjek nije bio u stanju, da je 2-3 dana, ali njegovo telo je, naše telo je pametno. On samo promeni izvor energije. I ne da nas gasi, jesmo umorni, nego postajemo sve više, sve više energije imamo. Ljudi kažu, evo vidiš, postim ili na fastingu sam, ali imam više energije. Pa imaš, zato što telo ti daje snagu da bi ulovio nešto, da bi napravio nešto. Logično, te samo te stimuliš još više. Jer ako pogledamo malo bolje, prvi čovjek koju god teoriju verujemo, da li je stvorio Bog, da li teorija evolucije, da li neki vanzemaljci ili kogod da nas je kreirao, nismo imali tehnologiju oko nas i okruženje, imali smo prirodu. I morali smo da funkcionišemo u okvirima prirode. Šta da jedemo, šta da hranimo. I telo je, ima sistem kako da nas održi vitkim. Kako da aktiviramo tu autofagiju koju stvori reciklaža i eliminacija tih loših komponenti ćelije, tih proteina određenih. Dakle, mi hoćemo u stvari da izbacimo sve što je loše iz našeg tela. A to nam omogućava period kad se ne hranimo. Eto, jako je dobro. Također i hit šok proteine koje smo nazvali malo prema toplotne šok proteine i saune, također fasting ih aktivira u nekom trenutku. Iako se oni aktiviraju, govori naziv sam, toplotni šok proteini, ali fasting ih također aktivira. Tako da, postoji mnogo teorija, mnogo ideja. Čovjek treba izabere pravo za sebe. Ako izabere put tehnologije i dijagnostike da meri sebe aura prstenom i da kaže čekaj, pa ja ne spavam dobro. Logično, imam 5 buđenja u toku noći. Hajde da popravim nešto u mom danu. Šta? Možda je to tehnologija, možda su uređaji. Te elektromagnetna zračenja su itekako komplikovani. Ja sam mislio da to samo izmeriš magnetno zračenje, u stvari postoji 6 uređaja koji ti mere različite vektore, kako gađaju zračenje i tako dalje. Komplikovano je dosta. I ima studija koja pokazuje da kad eliminišemo sva magnetna zračenja u kući, da se kortizol smanjuje. Što je opet jako bitno za naš sistem funkcionisanja, kako funkcionišemo u ovom svetu koji nas stalno stimuliše, naša čula da budemo pretarano aktivni. Rekli smo ako nismo u perifernim čulima, imamo problem. Opet, mora se vratim, samo mala digresija, da se vratim na tu temu koja je ljudima interesantna. Ja sam to pričao, ljudi koji mene prate to znaju, da lovac sakupljač je krenuo lov. On mora da bude fokusiran na šta hoće da ulovi. Je li tako? Međutim, mora otvoriti druga čula. Da neko ne ulovi njega. Dakle, on nema samo taj fovalni uski vid, nego on ima i periferni vid. Međutim, kada imamo periferni vid, parasimpatička dominacija. A kada imamo uski, to je simpatička dominacija. Kao da je priroda imala za nas sistem kako da nam kaže, evo, idi u lov, ali ti si pod stresom, a nisi pod stresom. Zato što imaš aktivaciju putem tvojih čula. Također, kada se jede, ako otvorimo, ja to predajem na radionici koja traje 2 dana, inače, nema spavanja 2 dana, ljude pokušavam da, to je neka određena inicijacija, ako nije neka sekta ili kult ili bilo šta drugo, već u početka veka nespavanje je bilo inicijacija da čovjek pristupi svojim dubokim delovima sebe, da ugasi taj analitički deo mozga. I to je onako jako značajno. Također i kada se jede, da se vrati na tu temu, ako pričamo, kažu to je urada i za muziku i za kuvara. Dakle, trebamo da dok jedemo, mi se fokusiramo na hranu. Kada je pun osjećaj na hrani i fokus na toj hrani što jedemo, ja čak nekad zatvorim oči da eliminišem čulo vida koje je sofisticirano zbog cirkadnog ritma, daje nam smenu dana i noći itd. I samo se na hranu fokusiram. Parasimpatička dominacija, sistem vari i odmari. Dakle, ako budem ćutao i jeo moju hranu, ne čačkao telefon, ne gledao televizor, ja ću mom sistemu dati ulogu. Evo ga, vreme je da jedeš, da variš, da se opustiš. Dakle, taj pristup tim čulima, periferim je jako značajan. Sad, teško je to objasniti, zato što kažem, to traje 2 dana. Ljudi vežbaju, tehnike rade. Stvari da bi mogli da nađu prekidače. Kako da ugase sebe. Ja sad, ako s tobom pričam, ja ako imam stres od razgovora, ja aktiviram svoj periferni sluh. Ja sam automatski parasimpatički dominantan. To jest, mogu da postajem jednak. Zato što neću da mi stres od nečega neprijatnog, što ne radim svaki dan. Ja ne radim ovo svaki dan. Ti radiš, ja ne radim. Kada snimam, ja snimim se iz ruke i obavim nešto što imam. Ali, hoću da dam ovom telu mogućnost da nauči prekidače. Kako da ti bude bolje u svetu koji smo mi izmislili da nam bude gore. Eto. Koji smo stvorili zapravo, da. Malo pre, ja sad vodim taj neku evidenciju šta pričaš, pa da prosto mogu da te pratim, a da ne razmišljam kao da se vratim i tako dalje, jer su... Zanimljivi su mi razgovori s tobom zato što
pričaš o nekim pojmovima o kojima i stvarima o kojima se ne priča svaki dan, a opet pričaš na način da svako može da, da te razume i isprati. Koliko zapravo, recimo, zanimljivo je kad si rekao malo pre za spavanje, da ako zaspimo 5 minuta, znači da smo prekasno otišli, da, da je negde oko 12 do 15 minuta. I recimo pre dve nedelje mi je od jednog momka na Instagramu poslao mi je poruku, je kao poslao biti neke knjige, a to je baš bukvalno dva dana pre nego što smo ti ja nešto pričali za hormone i tako dalje, gde sam ja shvatio da, me, da bih volio da, da naučim kako da zaspim bolje. I on mi pošalje knjigu kako spavati, na primjer, eto, recimo koja je to koincidencija u trenutku. Ja sam tu knjigu pročitao za jedan dan. To je, mislim, Sean. Sean... Nije, ne znam da li je. Ovdje imam zašto sanjamo. Dobar san, dobar san. Aha, aha. To ne znam, nisam čitao to. Evo je, knjiga, hvala Gorane puno, još jednom. Dobar san i kako ga steći. I ovaj, naše očekivanje da zaspimo čim legnemo je nešto što nas drži budnima. To je jedna od teza koju autori ovdje kažu. I oni upravo kažu to je negdje oko 12 do 15 minuta je nešto što je logično. Ali sama ta informacija koju sam dobio u tom trenutku, ja mislim da je utjecala na to da se opustim. Jer ti zapravo kada očekuješ da odmah zaspiš i onda kreneš, ja još uvijek nisam zaspio, ja kako ću sutra da izgledam, ja još uvijek, eto. Eto, već je prošlo pola sata, pa definitivno sutra neću biti iskoncentrisan. I ti nastavljaš da vodiš taj razgovor koji ti zapravo razbuđuje, zato što imaš očekivanje i kasnije se to pretvara u strahove i tako dalje i tako dalje. Ali zanimljivo je zapravo kako naše očekivanja utiču na celu ovu priču. Sada ovo je sve meni lično jako primamljivo i ja sad hoću da, da vidim kako mogu da pomognem sebi. Ali sa kojim očekivanjima treba ući u celu? Razumem, ali ako mi dozvoliš, rekao si jednu rečenicu koju moram da, da dam kredit Marku Leichneru, to je čovjek s kojim ja radim borilačke sportove. I sad trebam sam povređen malo, pa, pa me nema već 10 dana, stižem brzo. Ali on je rekao jednu stvar, ako čovjek ne može da objasni nešto jako jednostavno i prosto, on to ne poznaje dobro. Mi možemo pričati sad o, o hemijskim procesima, putevima metilacije i tako dalje, to čovjeku ne znači ništa. Očigledno ja ne poznajem to dobro kad mora koristiti mnogo stručne terminologije. Ako znam to da objasnim na jedan prost način, razgovarao si sa profesorom za sam, vidio si koliko je koliko prosto objašnjavanje, koliko nema nekih, nekih teških. Terminologija je dobra zato što omogućuje ljudima koji su u materiji da se lakše sporazumevaju. Ali ako hoćeš da, da ljudima koji nisu u materiji daš instrukcije i informacije, onda to drugačije moraš da predstaviš njima. To je i tvoj trening i za njih dobra informacija. Tako da svaki čovjek ima neki posao koji radi ako koristi terminologiju koja je iz njegovog posla. Ja, ja ne znam pola toga što si ti sad pričao oko ove tehnologije. Ja ne znam što ti pričaš. Zvuči mi čudno, komplikovano mi je. I upravo je Mark to ispričao. Znači, Mark je trener, filozof. Mi kad treniramo, kad imamo sportni, pričamo o svemu, o Rimskom carstvu, o Marku Aureliju, o svemu razgovaramo. Ako jedan sjajan, jedan sjajan momak, pozdravljam ga ovom prilikom. Čovjek koji nije, nije s ovih prostora, tako reći. Stvarno uživam u njemu, imam, imam tu zadovoljstvo i sreću da su oko me ljudi stvari koji, koji me čine da budem bolji. I to je ključno. Da se vratim na san. Malo sam mora skrenuti s teme da, da dam te kredit Marku. Očekivanje i san. Pa, logično je. Kada krene da pada noć, mi idemo spavamo. Oči su u stvari najsoficiciranije čulo, čulo koje imamo, jer primećuje smenu dana i noći. I to je, neki kažu da je to njihova prvobitna uloga na kraju krajeva, da nam na našem telu kažu evo ga dan, evo ga noć, evo, to jest evo, adaptiraj se. I ja volim da čim pada noć, ja volim da zamračujem i svjetlo u mojoj sobi. Supruga moja se buni, nažalost ono hoće da bude svjetlo, ali ne, postoje naočare koje blokiraju svjetlost, pa nosite njih, da se neko nosi sunčane naočare, da se tvoje telo pripremi za san, za spavanje. I neki ljudi koji ne mogu spavaju, naravno postoji mnogo stanja koje mogu dovesti do tog stanja, ne pričamo o tom, pričamo o ljudima koji su generalno zdravi, koji nemaju probleme, ali su možda, imaju stresan posao, život i tako dalje, sto stvari, kako da priđu bolje svom snu. Prevashodno ne smiju da jedu 3-4 sata do spavanja ništa. To je jedno prvo pravilo koje sam ja naučio koristeći monitor glukoze. Jer vidio sam da ako pojedem težak obrok u 7-8 sati, pola 9 uveče, u toku noći moja frekvencija srčana skače do, ide do 90-110. Počinam skač, počinam da varim hranu, moje telo se buni.
I iako za sportiste, ja im mi predlažemo njima, pošto nekad trening bude kasno, da poslije mora bude u 7.30. Za sportiste može da bude sat i po dva, taj prozor, koji tu razliku hoćemo napravimo. Dakle, čovjek treba vidi koji mu je posljednji obrok i kako se priprema za san. Kad se pripremaš za san, ti nisi, ne zoveš poslovne partnera, ništa, ti si ugasio sve i to je vreme za tebe i za porodicu. Gde ti se igraš sa decom, sa ženom, mislim, igraš se, pričaš sa ženom, igraš se sa decom i možda popiješ vino, neki alkohol, družiš se s prijateljima. I ako na taj način pristupiš snu, ako imaš takve rituale, bez tehnologije, bez televizora, nego da imaš porodično veče u kojem si relaksiran, ti ćeš vidjeti u 10 sati uveče, ti si već, tebi se spava. Nema šanse da budeš, život je previše brz. Ja zato volim život na Balkanu i u Srbiji, zato što nije toliko brz. Zato što nije toliko pod moranjem. Ja sam živio u mnogo zemalja i znam koliko ovaj prostor dobar za ljude da žive lakše. Nažalost, imamo neke druge limitirajuće faktore koje nam to ne omogućavaju, ali je dobar da ako bi čovjek rekao, ok, pada noć, obrok je završen, sad ću da provodim vreme s porodicom, sa prijateljima, ili kao ja sinoć u svađi sa psom mojim, to mi je jedina osoba, dodaću ga osoba koja me iznevira u mom životu, a to što, mislim, glupa je tema, i dalje piški u stanu. I to nam je nevjerovatno. Koliko ima? 4 godine. I dalje? I dalje. To mi je onako, što ja kažem ženi, ovo je jedini čovjek, ja ga tako zovem, čovjek koji mi iznevira. Izbaci me iz takta. Ja onako hoću, ja sam miran, onako, mislim, miran. Imam tu, ali kada on to uradi, ja se momentalno me iznevira. Eto, moram da kažem što mom su, koji je i hrče celu noć. Šta je beše? Beagle, da. Nevjerovatno. I to on zaboravi, posle 2 minuta zaboravi. To je stalna priča. Imamo i mačka, evo da kažem i to, koji ja kad nisam bio sad kući 3 dana, došao sam kući, tu da ja sedem, on dođe, tu se ispiški. Mačka koji nikada ne piški. Bože, da. Imam neki, sa životinjem, imam neki, moraš to da vidiš, neki negativni, neku negativni vraciju s njima, ne znam šta se dešava. I eto. To je to. Da. Ajde da pričamo o centrima i da polako zapakujemo celu ovu priču. Ne znam zašto počinjem da pričam da zapakujemo razgovore, ali kao to mi nekako delo, kao da završavamo polako. Energetski centri. Pričali smo, dakle, samo napravim i to. Pričali smo o snu, pričali smo o ishrani, pričali smo o tvojim rutinama, pričali smo o gadgetima, pričali smo danas, dotakli smo se malo i teme duhovnosti, vere i tako dalje. Šta se dešava sa našim centrima u telu? Centri su... Mislim, to je posebna tema, sad jest. Znam da je preširoko, ali ajmo samo neki kratak uvod i da onda ostavimo, jer ovo je već dosta stvari, smo rekli. Centri su moja ljubav, moram da kažem. I oni su nešto što ja radim. I čemu posvećujem ovu moju potragu života. Zato što malo ljudi o centrima priča, malo uređaja na svetu može da ih detektuje, postoje neki uređaji koji kao pokazuju centri energetski, ali nisu toliko precizni. I centri su vaga našeg života. Šta god uradiš, centar zabeleži. Popiješ šolju čaja i ne osjećaš se dobro zbog te šolje čaja, centar zabeleži. Nekom se javiš na ulici i ne nasmeješ se, centar zabeleži. Nekom se javiš, nasmeješ se, centar zabeleži. Pojedeš lošu hranu, centar zabeleži. S nekim se posvađaš, centar zabeleži. Nekoga kritikuješ, centar zabeleži. Nekoga osudiš, centar zabeleži. Sa nekim se posvađaš, centar i tekako zabeleži. Centar beleži sve. Vidiš nekog čovjeka na ulici, pogledaš ga, centar zabeleži. Prođe neka devojka na ulici koja je atraktivna, ti se njom okreneš, centar zabeleži. Oni beleže sve. Oni su regulatori svega u našem telu. Ako je centar dugo u disfunkciji, pošto imamo 7 centara u okviru tela, malo je. Centar, čakre, to... Pa ljudi zovu čakre, ja ne volim naziv čakre zato što je onako previše ljudi asocira neke stvari koje su nepojmljive. Centar je realan. Ima svoj... Ne, okay, samo da prosto neko ko da. Sad sluša da kao šta priča o kojim centrima, okay. Ima i 7 u telu, 1 van tela, oni imaju svoj sistem endokrinih žlezda u telu, što je jako značajno, imaju svoju frekvenciju. I ako je centar u disbalansu, dugoročno osoba koja ima disbalans centra, u 100% slučajeva ima kasnije problem sa žlezdama u tom centru. To je sada toliko
tako ljudi pričam i evo ja i sam imam sad priliku da to poveravam svakodnevno. Centri su glavni pokretač nas. Bukvalno, ako je prvi centar seksualnosti i kreativnosti, ako je poremećen, na neki način čovjek, ja nisam imao od koga da učim, moram da kažem, ja sam sam spajao sa neurologijom, ako je centar gore desno, gore levo, što znači, ako je napred, ako je dole. Probao sam da interpretiram. Jedina greška kod centra je moja interpretacija, koja nije savršena. Danas je mnogo bolja nego što je bila pre 5 mjeseci, moram da kažem. Lakše primećujem što znači koji je centar. Ali, ako želiš da upoznaš čovjeka, pogledaj njegove centre. I to se pokazalo toliko puta i imam ljude koji su oko mene da stalno guramo granicu iznad centara, gdje razne stvari radimo kada neko laže centar se promeni. Možeš odmah da vidjeti kod čovjeka da li govori istinu, da li ne govori istinu, da li je to, sve se vidi kod njih. Dakle, prvi je seksualnost, kreativnost, drugi socijalni odnosi, porodične veze, treći je, ajde kažu, naš ego i njega samopoštovanje. To jest proces eliminacije i tako dalje. Četvrti je sve što je sebično prelazi u nesebično, ljubav. Peti je stvari koje izgovaramo o nama i drugim ljudima i kako to mi doživljavamo. Smo zaboravimo da i taj reči koje izgovaramo također imaju svoju frekvenciju, koja je jako značajna, jako je bitna. Šesti, ljudi koji se bave alternativnim metodama, što sam ja imao sa njima malo odstupanja u tim razmišljanjima, često centar šesti povezuju sa mističnim iskustvima. Zbog DMT-a, melatonina, epifize. Međutim, DMT imamo svuda u telu. Nemamo, nije samo epifiza. Imamo ga i želucu, imamo ga na drugim mjestima u našem telu. Pogledaj, molim te, podcast de Joe Rogana, koji sam pogledao, sam da skrenem s teme, gdje je pričao upotreba psihodelika u hrišćanstvu. Sjajan podcast. Poslećiš mi to. Pa hoću. I za ljude, to ne pogledaju. Mm-hmm. Sjajno je, stvarno je dobra stvar. Dakle, šesti centar iz mog iskustva je povezan s inflamacijama. Dakle, ako čovjek ne spava dobro, centar je u disbalansu. Ako čovjek ima inflamaciju, telo centara pokaže gdje je inflamacija. Nevjerojatno koliko je precizan, koliko je tačan, koliko je to u stvari. Centar broj 7 su naša vjerovanja. Kako vjerujemo, pošto pričali smo leva hemisfera, vjeruje, desna sumnja. Stalno imamo dualnost u nama, mi smo bića dualnosti. Jedan deo nas kaže vjerujem, drugi kaže ne vjerujem. Jedan kaže hoću, ovaj kaže da li je to dobro, ovaj kaže aha. Stalo nešto sami sebe preispitujemo. Centar broj 8 je specifičan, neki ga nazivaju ka, te stare, kažem, religije. To je centar iznad glave 20 cm koji se nalazi i koji je spoj čovjeka sa Bogom, univerzumom, u šta god da verujete. I svaki put kada čovjek nešto radi, centar reaguje. Svaki put. Centar nije samo centar, neka stvar do koje smo došli pre nekih 2 mjeseca je da centar svaki ima svoje prstenove i oni se rotiraju u nekim drugim smjerovima. Centar je vrhunska tehnologija koje telo ima. Tehnologija visokog nivoa koja na neki način sve beleži i negdje to nosi možda. Zašto beleži? Ne znam. Odjednom kad sam počeo da ulazim više u centar, shvatio sam koliko religije sveta imaju smisla. Koliko su one u stvari, iako ne mogu da prihvatim tek takvu religiju koja je 2000 godina tu, a šta je bilo ostalih 100.000 godina dok je bio čovjek? Šta, Bog je napustio tog čovjeka, samo se posvetio onom što je bio 2000 godina. Međutim, religija, kad uđeš malo dublje u to, ona ne priča čak ni o tome. Ona govori u stvari o svim tim stvarima. Religija, sve religije pričaju o tome. I to bez izuzetaka. Svaka ima neku svoju teoriju i svoju ideju. I kada pogledamo malo bolje, vidimo koliko je u stvari značajan taj sistem. Da je vrijeme da čovjek počne da radi stvari za opšte dobro, a ne za svoje dobro. Jer život prođe brzo. Ideš u školu, zaljubiš se, oženiš, dobiješ decu, deca odrastu, ti imaš posao, radiš, hoćeš imaš bolji stan, bolji automobil, hoćeš novi stan, hoćeš više, aha, komšija ima bolje, hajde imam kao komšija. Prođe život za čas. I mnogi ljudi kojima život prolazi tako brzo, oni na kraju kažu, trebao sam bolje da živim. Trebao sam više da živim. Međutim, neki drugi koji razumiju pojam realnosti i svega toga oko nas, oni kažu trebao sam da živim kvalitetnije i bolje. I nije čudo što sada ovaj trenutak u svijetu se ljudi kao, svi kažu bude se. I mi smo napravili jedan podcast, zakon privlačenja ne postoji, iz kog razloga? Pa iz razloga da ljudi shvate da je to ideologija. Da ne smiju da teže ideologiji, nego moraju da teže objektivnom posmatranju. Ja pišem knjigu sada koja skrenut ću malo s teme, koja smatram da može da utiče na
na školstvo. Jer smatram da djeca do 10. godine ne treba da uče da pišu, da čitaju i ostale stvari. Smatram da do 10. godine djeca trebaju da uče samo posmatranje, da uče objektivnost, da uče pažnju. Smatram da do 10. godine djeca moraju da, školstvo mora da ima aktivan sistem edukacije roditelja. Da roditelji dolaze stalno, jer mi danas možemo da vidimo nasilje u školama koje dolazi iz kuće. Ne dolazi iz samog deteta. Ne dođe iz kuće, dođe. I do 10. godine djeca i roditelji moraju zajedno da pohađaju školu. Sistem i društvo mora omogući roditeljima vikendi. Pa to mi je slobodan dan. Žao mi je. Ti moraš doći. Ako hoćeš da ovaj svet bude bolji, da čovjek ne bude dalje, ja sam ga nazvao u mojoj knjizi, nazvao sam ga homo destruktor. Jer homo sapiens, neandertalac, australopitekus i tako dalje, ovo je homo destruktor. Uništava sve, ruši sve. Smatram da mlad čovjek ne može zna čime hoće se baviti u životu pre 24. godine. I to treba bude njegova podela u karijeri kojom će se baviti. I da završava fakultete kasnije i da ulazi u posao i u praksu i u sve u zrelim godinama. I smatram da je to tamo gdje čovječanstvo treba ide. Međutim, čovjek koji ide, koji je iz tog sistema, on će ići kroz život samo posmatrajući sebe. Biće objektivan. Biće čovjek pun razumevanja. I radit će stvari za opšte dobro. Čovjek koji radi stvari za opšte dobro, on ne treba sumnjati u njegove namere. Jer radi stvari za opšte dobro. I to je ključno. Ova tema za mene dosta onako malo pojačava malo i... Možemo da otvorimo zapravo da jedan podcast zapravo bude baš... Ovo koliko sam ja sad shvatio, više nije gledaj majku, biraj ćerku, nego gledaj centra, biraj ženu. Odnosno, gledaj centra i biraj čoveka. Ja mislim da čovjek nema šanse. Čovjek današnjice. Uh-huh. Da je on usmeren na meni, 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 meni i meni. Naša deca nemaju šansu. Deca naše dece imaju šansu da nauče njihovu decu da naprave bolji svet. To je sigurno. Jer čovjeka je teško promijeniti. Jako teško. I čovjek ne ceni ništa za šta ne da neku energiju svoju. Bukvalno to je čovjek. Zašto? Mi stalno imamo neke eksperimente da razne stvari radimo i vidimo da čovjek ono što ne uloži svoju energiju, on to ne ceni. Evo ti danas pokloni nekom svoj kurs, on ga neće završiti. Nema šanse. Ako ga plati, on će ga završiti. Kako je to čovjek biće koje je tako iracionalno, tako čudno i tako teži samo destrukciji toj koja je jače od njega. Centri to znaju. Znaju zbog čega je to. I ja konstantno vidim da čovjek ima problem sa drugim centrom. Sa trećim centrom. Sa prvim centrom izuzetno često. Pogotovo devojke današnje imaju problem sa prvim centrom. Zato što seksualnost je postala deo trenda. Mladi se upoznaju i imaju odmah momentalno imaju odnos. Posle nekoliko dana. Ja ljudima kažem, molim vas, nemojte imati odnos bar nekoliko mjeseci. A kaže, ti si staromodan. Ne, ja nisam konzervativan. Ja jednostavno znam da to utiče loše po vas. I znam da žene prerastaju u fabriku zadovoljstva muškaraca. Što nije dobro za njih. I danas imate epidemiju, izvinjam se, epidemiju policističnih jajnika, raznih problema. Epidemiju. Sa druge strane, muškarci također koji imaju prvi centar poremećaja, oni su agresivni. Oni češće prave incidente u porodici. Češće su u incestima. Jer centar pokazuje upravo takve stvari. To je koliko je on značajan. Drugi centar, okolina. Ne adaptiramo se na nas, nego stalno se na okolinu adaptiramo. Šta je okolina? Koja je okolina? Gdje ću da živim? Šta ću da radim? Gdje ću da idem? Čekaj bre. Čekaj. Živi tamo gdje ti je lepo. I tamo da živiš. Uživa životu. Nije bitno šta imaš. Bitno je kako se osjećaš. Ako tvoj komšija ima kuću od 6 spratova, ti imaš brnaru, baš te briga. On mora da radi za tih 6 spratova. On troši mnogo svog vremena. A ti ne trošiš mnogo vremena svog. Boris Šemurin je bio tvoj gost. Čovjek koji teži samo održavanju. Ti ima svoju vodu, ima svoju hranu. I ja aktivno razmišljam, to jest moja porodica, ja tražimo da napravimo kuću u šumi i da se polako selimo tamo. Jer smatram da to mora doći. Čovjek mora da ima svoje namirnice, svoju baštu, da bude samo održiv. To je jako bitno za čovjeka. Ne samo to, nego ima svoje vreme. I neće drugi centar biti poremećen. Toliko imamo sada sve bolje ljude želudac. Pa zbog stresa, zbog problema. Upravo zbog tog nametanja okolini. Okolina nameće pravila i principe. Mnogi ljudi imaju problem sa petim centrom. Ja sam prošao auto, imunom obiljenje i antitela i razne neke stvari u mom sistemu. I peti centar je u stvari centar koji nam govori, koji nam omogućava u stvari što mi pričamo. Zanima me
vezano za centre, šta je prvi korak koji neko treba da uradi da bi rekao, ok, ja sad neko ko sluša kaže, ok, ali kako ja da izmerim u kom sam centru, šta se dešava, koji je moj problem, šta je prvi korak? Ajde krenemo sa tim prvi korak, pa imam još jedno pitanje i to je to. Samo posmatranje. Posmatraj svoje akcije, svoje želje, svoje težnje, svoje strasti, posmatraj to. Međutim, teško je ako si subjektivan. Teško je. Svi hoće bolji život, hoće bolje uslove, hoće bolje stvari i onda centri reaguju na to. I neko mi je rekao, pa dobro, evo sad duže živimo, bolje nego pre. Da li živimo bolje, mi ne znamo. Živimo bolje zato što imamo borbu protiv virusa, imamo neka su, čovječanstvo je bilo eliminisano za čas sa jednim, sa malim boginjama, sa virusima. Danas imamo tehnologiju koja nam omogućava da te stvari prevaziđemo. Danas naša, mi možemo da primetimo, imamo zadovoljstvo da kako naša deca odrastaju. Čovjek prošlosti nije imao da tu priliku i zadovoljstvo da kako njegova deca odrastaju na koji način. Današnji čovjek živi definitivno bolje. Bolje. Ne živi, živi duže, ali ta dužina života je zavisna od domova, bolnica i drugih stvari. Da li duže znači bolje? I to je neko onako pitanje koje je dosta, dosta teško. Dakle, čovjek treba sada da posmatra. Objektivno, ne subjektivno. Ja ljude stalno izazivam, radite stvari za više dobro. Ali šta će mi donijeti više dobro? A otko znaš? Kako možda znaš? Ti, mi ne znamo, mi znamo za neko magnetno polje, sad bio magnetno polje, a jedan autor je pričao da postoji 20.000 magnetnih polja, različitih vrsta polja oko nas koje deluju interaktivno. Mi ne znamo mnogo toga o svetu, mi ne znamo. Mi pretpostavljamo. Mi smo napredna civilizacija, ali opet postoji pitanje, da li smo mi napredna civilizacija? Da nije ovo ciklus jedan možda koji se samo ponavlja, pa čovjek je došao do, ako slažeš, ovo je, ja u mojoj knjizi pišem upravo o tome i govorim da pre nekoliko stotina i hiljada godina rat čoveka nije za prirodu ništa radio loše. Priroda je neko drvo je posmatralo tu kako se neke dve čete tuku, ubiju se, kraj, završena priča. A danas da je vojska sukobe, nijedno dugme, sve se menja. Okoliš, okolina, sve se menja. I prvi položaj u centrima, ja bih ljudima rekao, centri, ako hoćete da vam bude bolje, centri tako ne funkcionišu. Ako hoćete da bude vama bolje, pa da balansirate centre, tako centri ne rade. Centri rade isključivo za više dobro. Ako imate smisao kao čovjek i ako napravite bar malu razliku u ovom životu, centar se balansira. Iako ako je akcija protiv vas delovanje, centar se balansira. Nevjerojatno koliko je to značajno. Ljudi kažu, što da radim da mi centar bude bolji? Da li da prvi centar je disfunkcionalan? Menjam partnera. Ne menjaš partnera. Nemaš odnose seksualne, nego poznaš svog partnera i s njim se družiš 4-5 mjeseci. Kako će neka devojka to prihvati ili momak? Pa šta te briga? Ako to ne prihvata, nije za tebe. Ti hoćeš nekog da upoznaš da im poklonja svoje telo i taj najintimniji čin koji čovjek može da ima. Naravno, ja pričam s aspekta sadašnjeg Srđana Zirovića. Ja pričam s aspekta Srđana koji je živio nekada, koji je dosta komplikovaniji bio čovjek i nije mogao da se posmatra i bio je drugačiji. Tako da, ako želite centre da budu u balansu, u nivelaciji, da budu postavljeni, sebe posmatrajte i radite stvari za više dobro. Verujem da je ovo i odgovor iza rutine, verovatno samo posmatranje, kao što smo i pričali. I imam za tebe još jedno pitanje, a to je šta si naučio u mladosti, kad god shvatiš da li sa 7 godina, da li sa 17, nešto što je bilo da možeš uvijek da se setiš, što ti danas pomaže u životu? Da radim 3 puta više od ostalih. To je moj moto. Ljudi kažu ti si inteligentan. Možda sam bistar, ali sam bio na raznim sekcijama, raznim stvarima gde se nešto novo priča i ja razumem poslednje. Poslednji skapiram priču. I od ljudi da se igraju, ja ili nešto rade, ja ostajem u sobi i pročitam još 2-3 puta da razumem. Ja slopim moje kockice, ja sam shvatio sam ja čovjek koji dobro slapa stvari, celine. I slapanja stvari mogu da pravim ideje. I prva stvar koju bih sebi savjetovao da imam ponovo 12 godina, rekao bih, Srđane, radi 3 puta više od ostalih. Ali dok to radiš, igraj se i uživaj. Fenomenalno. Ovo sam se, bojao sam se kako će da krene ovo pitanje, ali već je ovo 3-4 epizode da je baš onako inspirativno bude, znaš, malo se ljudi, malo promeniš perspektivu. Srki, inače, za tvoje učenje, to je ono što sam ti rekao, jako je zanimljiv način na koji ti učiš i implementiraš odmah
I zapravo, kako si mi ti rekao, ti zapravo učiš tako što učiš i pričaš sa drugima o tome što si tek naučio, što je stvarno zanimljivo, jer meni kao nekome ko konzumira dosta sadržaja i znam koliko stvari mi nekako samo kao proleti, pa se onda nekad setim u nekim situacijama koje aktiviraju baš taj deo, ali kao stvarno mi je to zanimljivo i baš sam odlučio da, sećaš se, ja i tebi sam rekao, slušam neki kurs od Joe Dispense i on tu isto kaže kao, sada se okrenite i osobi pored, ispričajte to. I baš sam na kojem mi kao, sada kad budem ovo radio, ja ću malo ti objašnjavam neke stvari, čisto da bih to što više usvojio. Želim da ti se zahvalim ponovo na fenomenalnom razgovoru, na tvom vremenu, energiji koju nesebično daješ i idejama koje širiš. Mislim da je to upravo ono što je bilo potrebno za sada na našim prostorima, ali ja sam siguran da ukoliko ti budeš želao da će to otići mnogo dalje i nadam se da ti je bilo prijatno kod nas 10. put koliko već i radujem se svakom novom susretu. Ovde si uvek dobrodošao. Tvoje radionice, ajmo samo to pre nego što zatvorimo, šta se dešava, radionice, kako ljudi mogu da rade sa tobom? Da, pa evo, prevashodno da ti kažem samo za učenje, ovo što je bilo. Ja učim tako što radim na sebi puno, što testiram sebe. Ja ako testiram saunu, ja moram da znam svaki mehanizam saune. Ja nakon toga testiram svoje telo i lako naučim, jer ponovim sebi istu priču 100 puta. Vidim, nedostaje mi element, detalj, pozovem nekog prijatelja koji zna i tako slapam reči, tako dobijam u stvari celinu, suštinu samog procesa. Ljudi kad prolaze moje radionice, ja im predajem i onda im kažem sad imate 5 minuta da jednim drugim ovo ispričate. Da bi usvojili taj proces koji sam pričao, jer ako čovjek zna da objasni, zna i da koristi. To je bitno. Pamćenje je najslabije u prvih sat vremena, to jest, izvinjam se, najbrže zaboravljamo u prvih sat vremena. To je proces zaboravljanja je najizraženiji. Dakle, ja volim kad nešto naučim sada, sačekam sat vremena pa naučim ponovo, sat i po vremena. Kada počnem zaboravljanja, da ga još jednom napadnem sa te strane. Tako da učim u intervalima. Kada nešto učim novu lekciju jednu, nakon sati prestanem, pauza sati po vremena, pa onda ponovo naučim to isto da vidim kako se to usvaja kod mene. Radionice, sad trenutno imam radionicu za mozak, upoznaj najbitnijih saveznika koja je nezavisna od radionice super čoveka. Super čovjek je drugačiji, super čovjek je ideja da čovjek postane ultimativni, efikasni gospodar svog života. I da dok to radi ne utiče na druge ljude negativno, nego da utiče pozitivno na prirodu i na okolinu. Da ne živi u prirodi, nego da živi u skladu sa prirodom. To je super čovjek. Super čovjek je dosta kompleksnija i obimnija radionica. Prva traje 8-9 sati, druga traje 2 dana i kamp je posljednja stvar, kamp od 4 dana, koji je prvi kamp će držati sada u decembru mjesecu za ljudi koji su prošli prve dve radionice. Sada imamo novi kurs, to je najbitniji saveznik mozak, gdje ljude u stvari učim šta je mozak, kako treba da ga hrane, kako da ga treniraju, kako da ga oporavljaju, koje su njegove mogućnosti da nam da, ako ga naučimo u stvari da ne vlada on, nego vladamo mi. Da on postane da radi za nas, a ne mi za njega. Jer on kad pravi automatizme, mi radimo za njega. I radionica u stvari u mozgu upravo radi ovu stvar. Mislim da čovjek, ako želi da bude efikasnija verzija sebe, sve što treba da radi je stvarno da prati svoje srce. To je ključno. I ako negde srce mu govori da treba da uradi jednu stvar, a umu govori to nije dobro za tebe, on treba poslušati srce. Jer će mu to dugoročno značiti mnogo više. Jer što kaže, šta je život za večnost celu? To je ključno. Wow, ovo je baš dobro. Ovo je baš dobro bilo. Gde mogu da te nađu ljudi? Na Instagramu, tu se i prijavljuju. Instagram, jesu. Sve mogu da se informišu. Tako. Ok, super. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala svima vama koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Ukoliko želite da nas podržite, najbolji način da to uradite jeste da se prijavite na ovaj kanal ili zapratite ukoliko slušate na nekoj aplikaciji. Također postoji jednokratne PayPal donacije i možete se prijaviti na Patreon. Još jednom da vas podsjetim da Srđanov i moj razgovor možete pratiti na Patreonu koji nije nigde drugde objavljen. Srki, hvala ti još jednom. Mi se vidimo uskoro ponovo. Hvala svima vama još jednom. Ćao.